Iskoristio bi ovu posebnu priliku da izrazim zahvalnost svima koji su učestvovali u realizaciji ovog projekta na republičkom, pokrajinskom i lokalnom nivou. Izrazio bi zahvalnost ne samo u svoje lično ime i u ime članova svoje porodice, nego siguran sam i porodica svih drugih pripadnika službi bezbednosti koji su na ovaj način uspeli da za sebe obezbede bolje uslove za život.